Gde ste Kraljevo? Gde si, Dućero? Kaka je to sad palica? Šta je to, neka nova skala? Ovo ti je budget steady cam. E, izgleda glupo, ali radi. Bitno da radi. Okolo, pa u Rikard da uđe, jer odavde neće moći. Zdravo, znam da me Dule mrzi, ali koga jebe.